Nećko kretenu jedan. Jeste, ljudi, dobro jutro. Izašao sam malo da izvedem ove kerine, da malo zezaju i da uzmem kameru, da snimim vama današnji dan. Biće zanimljivo, biće gotivno. Inače, slomio sam ćoru. Ovo mi je jedna od dražih ćora u životu. Vidite? Dizao sam nekog od ovih kerova i jednostavno sam pogodio taj ugao kojim mogu da skrcam ćore, a bez da se pomučim preterano. Dakle, udario sam u polugu i sad ono na jedno oko šmirkama, na drugo ne. Šalim se, druge ćore, ali ove mnogo volim. Neću da ih bacam, probao sam da ih zalepim na više načina, profesionalno, neprofesionalno i poluprofesionalno. I evo vidite koji je rezultat svega toga. Jako mi dobro ide. Ne brinite, oni samo izgledaju krvoločno, nisu uopšte. Ne, pa znam. Hvala. Eto, vidiš šta kažu za kerove, zna se da su eminentne ličnosti. Ići ovo, brate. Zašto postoji izreka kao ker u liftu? Što ste dobro raspoloženi sad, jeli? Što ste dobro raspoloženi sad, preterani? Si dobro, pazi. Ajde, brate. Mali, nemoj incest da mi rokaš ovde. Ne. Šta si radio? Ajde, mali, upade. Hop, ajde, hop, gore. Tako vre, druže, dobri cijel. Znači, drugi pokušaj timelapse, a ovaj prvi uopšte nije valjao. Idemo. Početak oko nedeljnog dana. Verovatno ste gledali moj video zamena za hleb. Dakle, ovsene palačinke i bulletproof kafa. Šta je ovo iz nje dobro, što ti daje jedno 2 sata dobre energije da radiš. Možda će ove ovsene malo da zeznu stvar, ali vidi ovo. Opa. Nedelja je dobar dan za inspiraciju i evo ga, tu sam našao. Dakle, nisam ja kupio, ali sam našao, pozajmio pleme najboljih. Dakle, ako ste gledali moj video o knjigama Tools of Titans, ovo je neka kao, ja ne znam da li druga knjiga od te serije ili kako to već ide nastavak, zove se Pleme najboljih ili Tribe of Mentors i u suštini isto kao Tools of Titans sadrži priče o recimo nekakvih 50 svetskih lidera, o njihovim navikama, o tome šta bi rekli sebi pre nego što se sve to desilo, znači negde 15-godišnjem, 20-godišnjem sebi i tako dalje. I ono što je dobro također kao i Tools of Titans, možda počitaš jednu, dve, tri priče, svaka ima po 2, 3, 4 strane, to je okej, što se tiče čitanja. A što se tiče vlogovanja, mnogo je glupo ne gledati najboljeg vlogera na svetu, čovjeka koji je verovatno izmislio taj format ili barem ga doveo do ovoga što sad jeste, a to je Casey Neistat. Znate njega? Ozbiljna glava, šta on radi? Nekad ga vidim da piči po New Yorku, onako na trotinetu i snima se i priča i uspe da snimi kadar kako prolazi negdje, što znači siđe sa trotineta, zakači kameru, prođe tu da onda uzme kameru pa ide dalje i često to uradi ono 3 kadra za redom. Tako da svaka njemu čast i dosta se baš može naučiti od njega, tako da koliko imate takve aspiracije, predlažem Casey-a. E pa drugari, znate šta, postoji jedna veoma važna stvar u vezi mene u ovom trenutku. Pričao sam, možda i nisam svima, možda niste čuli, da svake godine u nekom trenutku krenem da jedem samo celu hranu. Dakle, dojadim mi malo da rokam ove kremove, pomfrite, hlebove, čokolade i sve ostalo i krenem da jedem samo čisto. Znači, voće, povrće, čisto meso, domaća jaja i tako dalje. I to je jedna odluka koja kreće
od sutra, to je igrom slučaja ponedeljak, dakle ja ne sečem od ponedeljka, meni je jedina celina u životu dan, ali u fazonu sam da vidimo šta će sada se desi. Znate da iz godine u godinu, ono kako imam više godina, u fazonu sam kao ma 100% će masti da odu sporije i ovako i onako, sad ne, sad sam siguran da će brzo otići, pogotovo što ih nema mnogo, ali vidjet ćemo, pratit ćemo se, onaj ko dobro prati celu stvar moći će sigurno da vidi promenu, a ja ću da vidim u sebi promenu, sigurno neću jesti po jednu ciglu svaki dan. Živjeli? Za mene je to nekako baš važna promjena svake godine. Baš promeni to kako se osjećam i uopšte kako rezonujem u hrani. Znaš, kad možda pojedeš bilo šta, kao ajde idem negde, aj na brzaka da krnem jedan burger iz Fat Boysa. To je dobro, stareno meso, lepinja nije toliko loša i tako dalje. A sad se u stvari dosta sužava broj opcija, ali ono što se širi jeste broj videa o hrani sigurno, zato što do sada vidjeli ste i sami. Imam Volta koji mi dosta pomaže, imam opciju da jedem bilo šta, a sad kad imam malo manje opcija, sad će verovatno stvari biti drugačije, tako da pričat ćemo o klopi dosta. E, ima još jedna važna stvar, jedan divan komentar koji mi je stigao na video o vežbama disanja, vidite to. Dig Deeper podcast, znaš šta kaže? Doktore, ti si jedan od onih koji ume da popriča sa diplomatom i delegacijom koristeći jedan jezik, to jest vokabular, ili recimo predaješ u nekoj školi pre podne, a onda posle podne sa dilerima droge u kraju. Jeste, brate, bio sam sa svima, radio sam svašta. Šalim se, volim da kažem da mi je adut priča, stvarno volim i ono, volim što psujem, volim što sam seljačina kad treba, volim što koristim sleng, ali volim i što sam kulturan kad treba da se bude kulturan. Znaš šta kaže moj čale? Umeš da se prokuruješ, kaže. Još jedna važna stvar, braćo i sestre. Inače, kad rokam ove ovako ovsene palačinke sa kremčinom, to jeste onako cheat meal, a i nije. Ima ovde i dobrih jaja, ima dobrih ovsenih pahuljica. Nije to skroz bez veze, ali čega nema i šta fali da taj obrok bude izbalansiran, nema proteina. Tako da onda dodaš jednu barbelsicu, brate, lepo, ukusno, gotivno, čokoladno. Ali nije to u stvari ono što je drugo važno, nego to ti je 1,1 važno, a ovo drugo važno, nedeljom ili tako nekim laganim danom mi često moj brat Škabo, znate Škaba, pošalje neku novu pesmu. Inače, to što je važno jeste da je također moj brat Škabo uzeo sve svoje matrice, sve ono što koristi za nastupe, spakovao na jedan USB i doneo mi, tako da sada naš kanal ima mnogo dobru muziku. Doktor Škabo je od sada zadužen za našu ziku. I evo neke dve demo pesme koje mi je poslao, on ima par nas prijatelja kojima to tako pošalje i onda mi kažemo da je to bez veze. Šalim se. Obradi kao ganci koji se laže na boru čovoku. Prvo slagao za sebe kako laž nije strašna. Čućete, ovo ne smije da se čuje. Samo sam htio da kažem da je Škabo doktor i da je veliki burazer i da ćete od sada uglavnom slušati njegove matrice. Ja mislim da smo već to negde stavili, ali evo sad zvanično. Škabo maestro! Kuko je mirno, kao da je policijski čas, čoveče. Zablejao sam gajbi nikad jače, za malo da odustanem od toga da odem da vidim majku, kao ima vremena drugi dan. Elem, ipak je proradilo u meni ono za što se najviše zalažem, a to je treba vidjeti svoju majku. Treba je obići kad god možeš, treba je dati ljubav, tako da prevalit ću dugačak put samo da poljubim majku. Onda treba i trenirati. Tako mali. Baš njega briga. Sad smo imali situaciju, Srećko i on, ja ne znam šta se tu desilo, uglavnom nešto su se posvađali, burpi je skočio, ujeo ga za facu, neću da pusti brate, cima levo desno, rekao šta ti je druže, šljaga jedna, šljaga druga, naučio je lekciju. Tako ti kažem, zagrize burpi Srećka kao da nisu ćale i sin. Rekao, da li oni znaju brate da su ćale i sin? To ti je jedno veliko pitanje, na koje odgovor ne znam, ali na trenutke mi izgleda da su jako bliski, da imaju nešto među sobom. E, a znate gde sam sada? Woodrow Wilson, Vljeva ulica. Dakle, na starome mestu,
O Woodrow Wilsonu ljubavi smo pričali kada je otvarana Nike u galeriji, imate taj video, bacite pogled. Nego šta sam razmišljao? Voleo bih da na mom kanalu bude malo priče i o biznisu, malo priče i o marketingu i tako dalje. Sa stanovišta svih onih koji imaju eto, široka interesovanja, to će biti dobro, neka nova saznanja. Sa stanovišta onih koji žele da postanu treneri ili žele da postanu biznismeni ili tako dalje, to prosto može da bude neka dobra struktura. A i prosto to su moji hobi i moje interesovanja, deo mene i mislim da je dobro da pokrećemo neke te teme. Pa vi meni recite u komentarima ili možete naravno u DM-ovima ili kako god. Recite mi šta mislite o svemu ovome, šta mislite o novom svetskom poretku. Neka zanimanja je ovo sve dosta dotaklo, kao što je moje zanimanje. Ja vidim da se to polako menja. I mogu vam reći da iako moji džimovi rade dobro, tu imaš ljude koji su navikli da dolaze, navikli su da treniraju, vole da bude deo community-a, vole taj način treninga koji ih apsolutno vezuje za takvu salu. Ja prosto dobro radim, ali opet gledajući da ta stvar i dalje treba da napreduje i tako dalje, da su ljudi uplašeni, da loše reaguju i da ovakve pandemije, prvo, ova pandemija može da traje, drugo, mogu da se ponavljaju. Ja sam u fazonu da se tako treba i postavljati prema poslu i krenuo sam dosta da razmišljam o digitalnim proizvodima, o dropshippingu, o razvijanju razno raznih brendova koji nisu usko vezani za fizičku lokaciju, prisustvo ljudi, uopšte vršenje usluga, nego eto, disperzija prihoda i disperzija zanimanja. Na kraju krajeva, ono, treba napraviti disperziju na stvari koje te zanimaju i koje su ti gotivne i koje te ispunjavaju, a ne kao da ga, ono, tupiš. Ja vam tako razmišljam, pravo da vam kažem, ljudi, mislim da u nastavku treba gledati. Mnoga zanimanja nestaju, mnoga zanimanja prosto više nisu potrebna, zamenili su kompjuteri ljude ili se jednostavno stvar automatizovala i mislim da treba imati dosta hobija, da treba biti svestran i da treba na dosta načina sagledavati, ajde da kažem, svoje učešće na razno raznim tržištima. Eto, to mi je neka moja pričica, onako sad, daleko sam od toga da sam zabrinut ili da sam u fazonu, da sam u problemu, to je, ono, baš je daleko od toga, ali mogu vam reći da o tome treba razmišljati, tako da ako radite u sportu, ako radite nešto što je vezano za ljude, eto, probajte da raširite, probajte da razmišljate na sve strane i da napravite opet nešto dobro za sebe, nešto što će vas činiti srećnim i ispunjenim. Baš ga udara kiša, brate, vidi ovo. Kad bi me pogledalo, brate, na 10 minuta da izađe sunce, da se spržim. Slaba vajda, ne verujem da hoće. Nema fotosinteza danas. Sve vreme burpi, hoće nešto da kaže. Šta je, ljubavi? Šta je? Reci, bate. Reci. Šta je? Si dobar, pazi. Pa šta hoćeš? Kad će više da progovori, nije mi jasno, nikako mi nije jasno. Upravo pristižem i radujem se slici koja pokazuje da kiša ne pada, tako da ću moći da prošetam malo moju majku, koja inače neće da se pokrene iz kuće, zato sam i došao u suštini. Da je vidim i da joj šetnicu dam. Šta je, ljubavi? Šta je bilo? Ne znam koliko se vidi, ali baš mi je malo falilo da izvršim tih par minuta fotosinteze za danas. Ali dobro, bit će sutra, bit će preksutra. Ide leto, najduže do sada, brate, vidjet ćete. Kako ide, gospodine? Kako ide štrickanje? Nije loše. Kako to može da ide loše? To ja verujem da si ti sa makazama u poziciji da diktiraš kako ide. Naravno. Ti mali? Čeka me, uskoro će da bude ozbiljno rokanje ovdje, mogao bi neki video da nastane? Mogao bi. Na terenu, a? Teren. Šta kažeš, Vele? Kakav je teren. Ćao, Vele, budi Ćao. Dobro. Idemo se sutra. Idemo se, naravno. Ćao. Ćao. Eto ga, moj čalac, dobri. Kao što vidite, takva je situacija. Video sam moje, dobio sam jednu ne tako dobru informaciju, ljudi moji, a to je kuća koju sam želeo da kupim i za koju sam mislio da sam ispregovarao,
nažalost, ljudi neće da je prodaju. Zašto? Došla neka njihova deca i rekla da im je to gotivo. Mada u toj kući niko nije bio 30-40 godina, idealna je bila za mene. I eto, kažem vam, želim da se odselim iz grada barem 3-4 dana nedeljno da budem van grada, jer mislim da je to mnogo dobro za sve, apsolutno. Pre svega, duže se živi, lepše se živi, sadržajnije, više u kontaktu sa prirodom i tako dalje. Tako da eto, ovog puta nije uspelo, a drugi put će verovatno uspeti. Sada je 6:10, taman imam dovoljno vremena da stignem do kuće i da uletim u lajvčinu koja počinje u 7:00, tako sam se dogovorio na Instagram. Dobroveče. Ćao. Šta ima, brate moj? Evo, brate, ništa. Do jaja, šta radite? Mislio sam da neću, ali ipak će morati da padne trening lajvčina, će zbog toga da kasni. Opravdana stvar, nisi se preznojio danas, brate. Znaš kad si gladan, a ne znaš šta ti je. Dobro je, jako je dobro, brate. Eto, sad kad gledate ovaj klip, a gledali ste lajvčinu koja sredi, sledi, znate zašto sam kasnio, mnogo se bolje osjećam. Bilo je dobro, sad je do jaja. Čim se smirim, palim lajv, a vas gasim za danas. Eto ga, ekipa, kao nov sam, uključujem se u lajvčinu, ima dosta pitanja i tema, gle ovo. Znači, koliko hoćeš, ljudi se interesuju, kažu snimaj live, kažu ovo, kažu ono. U svakom slučaju, meni je zadovoljstvo to da radim i zadovoljstvo mi je što to ima odziv, jer što to ima pratnju. Kad vam neko kaže da to radi, to jest snima, samo zbog sebe, nemojte da mu verujete zato što objavljuje, zato što te stvari čini javnim. Znači, ima tu nekog elementa publike. U svakom slučaju, hvala što ste bili uz mene danas. Vidjet ćete ovu livečinu, možete naravno i da pogledate naknadno to na IGTV-u. Ja vas, drugari, pozdravljam. Vidimo se ovih dana. Ćao, ćao.